Jo. Gde smo to mi? Izgleda da su nas zatvorili i posmatraju nas. Hej, pustite nas! Sad ću vas srediti. Ne brinite, nećete nigde pobeći od mene. To ćemo još vidjeti. Wednesday, imaš li neke ideje? Reci. Možemo pokušati pobeći kroz ventilaciju. Moramo se smiriti. Nećemo nikad izaći odavde. Umrećemo ovde. Smiri se. Hajde da otvorimo bravu. Lako reći, a gde je ključ? Vidi, Wednesday. Pas ima ključ. Zdravo dušo. Treba nam ključ. Polako, nemoj se ujedati. Jao. Ne, to nije dobra ideja. Šta da smislim? Hajde, razmisli. Imaš li ti neke ideje, kosture? Enid, smislila sam plan bekstva. Moraš skrenuti pažnju čuvaru. Aha, laži. Da, razumela sam. Hej, ljudi! Ćao! Kako je smešna. Padam. Joj. Wednesday, koliko još? Hajde, požuri. Druže, hoćeš mi dati malo koščica? Da, može. Bravo, Wednesday. Hej, prijatelju, imamo lepe koščice za tebe. Ne boj se, častit ćemo te. Odlično. Dok pas ne vidi, uzet ćemo ključ i otvoriti bravu. Svaka čast. Pa, hajde da probamo. Šta je to? Jao, Enid, daj meni to. Tako je. Wow, bravo, Wednesday. Samo hajde prvo da skinemo uniformu, da ne izgledamo kao zatvorenici. Super! Ne razumem. U čemu je stvar? Gde su nastali? Bežimo? Pa to je bekstvo iz zatvora. Alarm! Imamo 2 begunca. Moramo ih uhvatiti. Jao! Otkrili su nas! Mamice! Hej, stani! Oho, Wednesday, vidi, to je mapa! Super! Hajmo brže! Stani! Ojoj, svuda su laseri! Čekaj, znam šta nam može pomoći. Wow! Cool! Odličan posao, Wednesday! Možeš računati na mene? Spretno ću proći pored svih ovih lasera i isključiti ih. Tako je, polako. Da, odlično. Gotovo. Wednesday, jesi već ovde? Hajde da pogledamo mapu, da vidimo gde je izlaz. Izgleda da sam ogladnila. Hoćemo skrenuti u kafić. Molim te. Ok, slažem se. I ja bih pojela nešto. Evo vas. Šta? Kako su prošli kroz laseri? Jau, treba isključiti alarm. Stop. Gotovo. Dakle, uhvatit ću vas, obećavam. Niko neće pobeći od mene. Mislim da znam gde ih treba tražiti. Stigli smo. Izgleda da nas nisu primetili. Odlično. A vreme je da pojedemo nešto lepo. Vidi, kaša. Izgleda odvratno. Neću ni probati to. Jao, izgleda da je ova kašika beskorisna. Nema veze, ješću ovako. Uj, odvratno. Ova kaša je tako suva i ružna. Gdje? Čekaj, razmišljam.
a šta misliš o ovoj ventilaciji? Hajde da vidimo. O, imamo čak i nožić da je otvorimo. Daj mi to. Bravo, Enid. O ne, izgleda da nas već traže. Hajde što brže da se sakrijemo. Ali gde? O, da li ću stati ovdje? Da, a mislim da hoću. Super! A ja ću se sakriti ovdje. Aha, jeste mislili da pobegnete od mene? E pa nećete uspjeti. Osjećam da ste negdje tu. Naći ću vas. Mamice, tako je blizu. Čula sam nekoga. O, je li to kaša? Ceo dan nisam ništa jela. Znate, ipak ću odbiti ovo jelo. Treba je baciti. Dakle, izgleda da devojka nema ovdje. Potražit ću ih na drugom mjestu. Jao, odvratno. Je li otišla? Wednesday, jesi dobro? Ja sam sva u pasti. Užas. A vreme da idemo odavde? Pobeći ćemo kroz ventilaciju. Sad čekaj. Gotovo. Hajde, idi ti. A ja ću odmah posle tebe. Wednesday, hajde. Oh, come on. Jao, ovdje nisu spremali oko 100 godina. Nemoj kukati, idi. Ne volim paučinu. O, tu je izlaz. Ali ne može da se otvori. Moramo ići dalje. Šta? Mamice? Pauk! Jao, Enid. To je samo mali slatki pauk. Svaki dan ih vidim. Kakav užas. Hajmo brže. Uj, odvratno. Jao, kako me nervira. Osjećam da su negde blizu. Aha, evo vas. Pa šta je to? Opet nisam stigla da ih uhvatim. Možda treba da idemo ovuda? Da vidimo. Joj. Pazi, Enid. Gde smo to mi? Vidi. Je li to naš čuvar? Kako smešno. Izgleda da smo našli njeno tajno mesto. O, vidi. Ovo je sportska sala. Nevjerovatno. Od uvek sam volela da treniram. Dakle, je vreme za mali trening. Da, sad ću srediti tu krušku. Ja. Kako teško. Enid, jesi zaboravila gde smo? U zatvoru. I moramo da pobegnemo odavde. Jao, da, tačno. Upravo si. Izvini. Šta radiš? Wednesday, ti si genije. Hajmo ka izlazu. Hajde, požuri. Joj. Jao, kako si smotana. O, našli smo WC. Hajde da pobegnemo kroz kanalizaciju. Ne mislim da je to dobra ideja. Jao. Uj. Odvratno. Ne, to je iznad mojih snaga. Ugušit ću se. Hvala, Wednesday. Za malo nisam povratila. Ove četkice za zube mogu nam biti od koristi. O čemu pričaš? Šta? Hoćeš me izazvati na dvoboj? Predaj se, nećeš me pobediti. I ja sam majstor u mačevanju. Eto ti. Jao. Oho, vidi. Pa gde su ove devojke? Tako su male, ali tako brze. O, to je moja super slika.
Ha, kako sam lepa. Odavno nisam trenirala. Jao, samo ne to. Padam. Šta? Kakva je to rupa u zidu? Evo novog ulaza u ventilaciju. Hajmo vuda. Gde su se sakrili? Eto vas. Wednesday već ovde. Ostavite nas na miru. Eto vam. Hej, predajte se. Šta da radim? Eto vam još. Ajoj. Ovo je bio nokaut. Hajmo brže. Šta? Gde ste krenuli? Stanite odmah. Naučit ću vas pameti. Dohvatit ću vas. Dakle, opet smo stigli u neku sobu. Ovo? Gde smo to mi? Hey. Vidi, ovo je izlaz. Otvori brzo ova vrata. Pa šta je to? Nešto neće. Treba nam ključ. Let's go. Hajde da ga nađemo. Kakvu smešnu facu imam ovde. Vidi. Izgleda da čuvar nije pojeo čips. Super. 100 puta bolje od suve kaše. Ups. Enid, hoćemo možda potražiti ključ. Da, naravno. Ne vidim ništa. Enid, jel mi se čini? Ili je to uniforma čuvara? Vidi, hoćeš da je probaš? Zašto? Shvatam. Da, tako nas niko neće prepoznati. Da, savršeno. Jao, mamice, evo je. Dolazi. Šta da radimo? Šta to zvecka? Našla sam ključ. Super, svaka nam čast. Hajmo odavde. Nice. Uspelo je? Da. Imam vas. Gde su opet pobegli? Šta? Sve je jasno. Našli su ključ i pobegli odavde. Pažnja. Enid i Wednesday su pobegli. Hitno. Pa šta je to? Dobro je. Vidi, helikopter. Hajmo tamo, odletet ćemo odavde. Još nikad nisam letela na helikopteru. To bi trebalo da bude baš moćno. Hej vi, stanite odmah. Hajde, polećemo. Ćao, sve najlepše. O ne, kako je to moguće? Osjećam da sam već blizu. Proverit ću još jednom. Krenuo sam odavde i stigao ovuda. Dakle, na pravom sam mestu. Ćao, komšinice. Ćao, komši, ja sam Enid. Šta, ruka? Bez tela. Samo nemoj paničiti. To je stvar. Član moje porodice. Mi smo vaše komšije. Verovatno ne shvatate ko to priča, ali to sam ja, Wednesday. To je moja nova kuća. Onda je ovo moja nova kuća. Ja sam najpametniji ovde. Ja imam tablu. Ja sam Enid. Ćao svima. Došla mi je ideja. Trenutak. U stvari, gde bežim? To je tamo. Šta to sve znači? Donala sam veliku teglu Nutele. Ups, tako je teška. A sad ću farbati kuću sa ovom Nutelom. Biće zabavno. Odlično. A sada uzimam valjak i umačam ga u ljubičastu Nutelu. Kako lepa i privlačna boja, ne mogu da odolim. Moram probati. Prelepo. Mnogo mi se sviđa. Hoću da podem još malo. Jao, Enid. Izvinite, malo sam se zanula.
Dakle, krenut ću da farbam kuću. Wow, to izgleda baš slatko. Nacrtat ću ovdje brkovi, nos i uši. Pa, ipak ne. Ne treba mi maca. Wow, kako lepo. Oduševljena sam. Imam još jednu ideju. Treba mi krug i puno penastih štapova. Da, zalepit ću ih na krov. Još malo. Eto, pogledajte kako lep krov sam napravila. Ekstra. A krug ću staviti na dimnjak. Ekstra. Šta mi nedostaje? O, ideja. Trebaju mi moje žvake. Prožvačit ću jednu. Da, tako je. A sad ću napraviti balon. Wow, uspelo je. I stavit ću baloni oko prozora. Da, treba mi što više balona. Ekstra, odlično mi ide. Završila sam. A sad mi treba pop tubes. Baš je super. A mogu napraviti bilo koji oblik od njega. I napravila sam srca. Ispalo je baš slatko. A sada vadim bazen. Treba ga napuniti bombonama Skittles. Imam ih baš mnogo. Sipat ću sve u bazen. Probat ću malo. Moje omiljene bombone, obožavam ih. O, tačno. Treba mi još ove mekane jelke. Baš su slatke. O, šta je to ovdje? Wow, pa to su konfete za ispaljivanje. Eto. Sad su jelke ukrašene i izgledaju još lepše. Super, Enid, sad ja. Da vidimo uputstvo. Obožavam uputstva. A još obožavam Wednesday. Zaljubio sam se od prvog pogleda, ali nećemo o tome. Izvadit ću sve potrebno i počet ću da farbam kuću. Dakle, prvo mi treba farba. Izabrao sam žutu boju. Farbat ću svu kuću. Ha. Odlično. Kuća je postala žuta. Skinut ću rukavice. A sad ću pozvati jednog mog druga. Ćao, Deni. Donesti mi Lego. Hajde. Cool. Hvala ti, druže. O, da. Baci kocku. O, zaboravio si kacigu. Pa dobro, ostavit ću je sebi. Meni će također trebati. Okej, počet ću da sastavljam Lego kocke. Sigurno neću uspjeti bez svog pametnog druga Kevina. Evo ga. Ćao, Kevine. Ćao, Mike. Baci kocku. Šta imaš ovdje? Pa to su velike Lego kocke. Super. Hajde da ih sastavimo. O, da. Odlično nam ide. Hajde, zajedno ćemo to brže uraditi. Još malo. Tu. Svaka nam čast. Hvala ti na pomoći, druže. Stani! Ne! Ona je moja ljubav! Sad ću ga naučiti pameti. Pogodit ću ga iz pračke. Odlazi, Kevine! Šta, Mike, prestani! Smirite se! Ona me je branila. To je tako slatko. Ideja. Znam kako da iskoristim kacige. Odlično. A sad mi trebaju ploče. Pločica su pale savršeno. Tako ću ih ostaviti. A šta je ovdje? Seme. Dobro. Posadit ću cveće ispred kuće. Da. Ostalo je zaliti ih vodom. Odlično. Wow. Cveće je poraslo prelepo. Idem da poklonim Wednesday jedan cvet. Hej, Wednesday, ćao, to je za tebe. Šta će mi? Ja mrzim živo cveće. A suvo cveće mi se više sviđa. Hvala, Mike. Šta je s tobom? Jel me čuješ? Enid, pomozi mi da se reši Majka. Naravno, sad ću ti pomoći, drugarice. Mike, pođi za mnom. Hajde! Mike,
Odlično. Mogu početi da radim. Treba će mi moj bacač plamena. O da, ona je tako dobra. Eto, sad je kuća savršena crne boje. A sada najzanimljivije. Stvar, moraš mi pomoći. Hajde, sklanjaj se. Odlična narukvica. Skinut ću šiljce sa nje. A sad ću ih staviti na krov. Tako je. Tako su male. Enid, upravo si. Ali to se može brzo popraviti. Jedna čorolija i šiljce više nisu mali. Jel da? Wow, šokirana sam. Ostalo je dodati na krov jedan detalj. Odlično. Sad mi treba šablon u obliku letećeg miša. I bela farba. Stavljam šablon na zid. I prskam belom farbom. Eto, napravila sam puno letećih mišova po celoj kući. Ostalo je staviti crveni tepih ispred kuće i gotovo. Wow, ispala je super. Ja idem unutra svoje kuće. Jao, tačno, unutra kuću također treba ukrasiti. Počet ću od ovog popita. Tako je dobar. Stavit ću ga na pod. Treba mi više igračaka. Eto, sad imam lep tepih antistres. A mogu ležati na njemu ceo dan. A sad mi treba moja omiljena igračka. Pogledajte, to je pruga. Tako je zabavna. I smislila sam šta da radim sa njom. Okačit ću ih na plafon. O da, izgleda ekstra. Mogu se stalno igrati sa njima. Super. To je još bolje nego tepih od popita. O, tačno. A sad ću izvaditi rasvetu iz rukava. To je krpa. Ovo cvijet. Miriše lepo. Da, evo rasvete. Okačit ću i na zidove. Prelepo. Šta sam još zaboravila? Tačno, police. Treba mi police za moju šminku. Ja obožavam da se šminkam ako niste primetili. Usput, sad ću osvežiti svoj make-up. O da, postala sam mnogo lepša. Dakle, poređat ću svu šminku. Imam je baš mnogo. Da, tako je. Kako izgledam? Imam puno različitih naočara. Stavit ću ih sve ovdje. Super! O, imam ovdje celu činiju sa žvakama. Treba probati jednu. Super! Sad ću napraviti balon. Uspele! Dakle, moja kuća je sređena. Vreme je da i ja ukrasim kuću iznutra. A već sam napravio tepih od velikih slagalica. A sad ću staviti na zid veštački travnjak. Ha, super! Dodat ću još neonske trake. Wow, kako lepo! Uključujem. Ha, ekstra! Zatim mi trebaju Lego kocke. Od njih će ispasti odlične police. Stavit ću na njih svoje omiljene stvari. Ha, tako je. A sad ću uzeti jedan flomaster i nacrtati facu na saksiji. Ha, o da, izgleda jako dobro. To će uvek da mi diže raspoloženje. A tu ću staviti stalak za knjige. U njega ću staviti sve za školu. Da, a odozgo će stajati globus. To je to, moja zona za učenje je spremna. Da vidimo šta imam u rancu. Puno čarapa sa fizičkom. Smislio sam nešto. Na fizičko svakako ne idem, tako da ću napraviti tepih od ovih čarapa. Da, na njemu ću sedeti. Izvadit ću sliku moje voljene Wednesday i okačit ću je na zid. Treba mi puno njenih slika. Ona je tako lepa. Obožavam je. Šta je to? Odvratno. O, znam. Šahmat.
Stvar, ti ne umeš da gubiš. O, tačno. Od toga će ispasti odličan tepih za moju kuću. Gotovo. A sad mi treba moja knjiga čarolija. Pročitat ću jednu čaroliju najjaču. O da, sad imam ispod plafona mračne oblake. O, pa to je paučina. Obožavam paučinu. Okačit ću je na zid. Tako je. A tu će stajati moj sanduk. U njemu žive moji pauči. Sad ih mogu preseliti na paučinu. Odlično. A sad mi trebaju neonske table u obliku letećeg miša. Da. Na redu su police. A već znam šta ću staviti na njih. Prvo ću staviti sliku mog kućnog ljubimca. Zatim statu, saksije i čaroban napitak. Da, odlično. A na stolu kosturu će biti moje knjige. Zatim uzimam lepak i crno platno. Naneću lepak na platno, tako je. A sad mi treba moja kutija. Unutra je puno eksera. Da, evo ih. Odlično. Sklonit ću sve suvišno. Eto, ispalo je slovo V. Jer sam ja Wednesday. Ćao Wednesday, kako si, šta ima? Doneo sam ti poklon, izvoli. To je najopasnija biljka na svijetu. Jao, Mike, ne trebaju mi pokloni od tebe. Kako to? Ali tako sam se trudio. Jao, dobro, Mike. Stavit ću tvoju biljku ovdje. O da, dobio sam šansu. Vreme je da pojedem nešto. Ova pizza izgleda jako dobro. Kakav je to miris? Wednesday, dođi kod mene. Poješćemo pizzu zajedno. Hvala na pozivu, Mike. Ups. Jao, pipnuo sam njenu ruku. Hvala, Mike. To mi je omiljena pizza. Prelepa je. Hoću ja picu? To je pače za mene. Izgleda super. Hvala vam, drugari. Nema na čemu.